Krajem prošlog meseca Radio klub Pirot je u sportsko-rekreativnom centru u Dojkincima organizovao sada već tradicionalni kamp na kome su najmlađi članovi kluba polagali završni ispit i imali priliku da steknu licence i svoj pozivni znak. Pored toga bilo je tu i pratećih programa. Krajem prošlog meseca smo imali taj završni ispit. Deca koja su položila stekla su pravo da dobiju taj neki svoj pozivni znak i licencu. Zbog administracije to čekamo otprilike nešto manje od mesec dana da te licence stignu. Naravno, licence su stigle, licence će u stvari stići, a deca su zaslužila te licence, tako da sada su morali da vide i šta znači rad na terenu. Naših 13 mališana je bilo na tom kampu. To ja mogu samo da vam kažem, u stvari to je bio neka vrsta tematskog kampa. Pored sportskih aktivnosti, tih nekih igara bez granica, a naravno imali su aktivnosti oko radioveza, oko sistema, oko antena. To je ono što mogu da vam kažem, ja sam prezadovoljan, naravno bit će i sledeće godine, čak i razmišljamo o još jednom kampu možda na Zavijskom jezeru. Sad to već ne zavisi od nas, već od nekih objektivnih okolnosti. Najmlađi članovi kluba su uživali u Dojkincima. Završni ispit nije bio težak. Na kampu u Dojkincima je bilo sve lepo, imali smo fizičkih aktivnosti do radioklubskih aktivnosti, smeštaj bio lep, hrana isto. Polagali ste za te licence, je li bilo teško? Nije bilo teško ako se sve lepo nauči, test je bio lak i skoro svi smo položili na kraju. I kasnije smo postavili antene tamo za radio veze i posle smo imali neko slobodno vreme, neke slobodne aktivnosti, igre bez granica. Inače, najveći deo aktivnosti radio kluba Pirot vezani su za Staru planinu. Imali su mnogo akcije u prethodnom periodu. Učestvovali u potragama za nestalim licima, pomagali organizatorima biciklističke trke Pirotski ćilim, pomagali planinarima u akciji Highlander Stara planina. Cilj im je da se na najbolji mogući način oduže lokalnoj zajednici za podršku koju dobijaju kroz finansiranje projekata koje realizuju.